sve i završi. Sanjiva sam, srce mi se sledeće. Ovo je bila teška noć. Godinama se nisam osjećala ovako oslobođena. I nikad mi ubistvo nije bilo lakše. Ovo je prvo jutro da slobodno dišem. Čini mi se da već čujem more. Ništa s tobom da deli. Možda će sutra sve biti bolje. Da. Sve će biti bolje. Sigurno sam. Jesam li lepa? Lepa si. Zločin te prolepša. Nema to veze sa zločinom. Sada mogu da odem tamo gde ću biti srećna. Danas je veliki dan.